Od sledeće godine svi koji se bave starim i umetničkim zanatima mogu da računaju na podršku gradske uprave Pirot. Pored njih pokrećemo i žensko preduzetništvo. Što se tiče starih zanata, tu smo prevashodno usmerili našu pažnju ka podršci zapošljavanju ljudi, zatim imat ćemo ove subvencije za opremu, za repromaterijal i za sve ona, za sredstva koje se tiču pakovanja i distribucije proizvoda. Što se tiče ženskog preduzetništva, tu imamo široku namenu, praktično gledali smo da pokrijemo sve moguće aspekte poslovanja preduzetnika, bukvalno neće biti namene za koje neće biti odobrena sredstva. Cilj nam je da žensko preduzetništvo postaknemo, iako je situacija mnogo bolja nego što je na republičkom nivou. Žene preduzetnice kod nas učestvuju sa 35% u ukupnoj vlasničkoj strukturi kada posmatramo na nivou broja ukupnog broja preduzetnika. Što se tiče Republike, taj procenat je dosta niži, on iznosi negde oko 25%. Nama je cilj da upravo nastavimo sa podrškom njima i da gledamo da taj procenat povećamo u narednom periodu. Što se tiče budžeta za narednu godinu, planiramo da sa skromnih 4 miliona dinara podržimo ove mere. Konkretni uslovi bit će precizirani kroz javne pozive koji će uslediti tokom 2023. godine.